Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Vesna Rajković, a vi gledate još jednu emisiju Otvoreni ekran. Poverenik za informacije od javnog značaja je institucija koju naša praksa poznaje od 2004. godine. Poverenik se često oglašava povodom različitih tema i stiče se utisak da poverenik zapravo predstavlja jednu učiteljicu koja kaže no-no državnim organima kada ne rade ono što bi trebalo da rade u skladu sa zakonom. Kako to poverenik kaže no-no i kako možemo da iskoristimo instituciju poverenika u svoje svrhe kao građani, kao institucije, čućete upravo od poverenika Rodoljuba Šabića. Dobroveče, dobrodošli na Kanal 9. Dobroveče, hvala na pođu. Evo, ja sam sad pomenula da vi meni, moj lični utisak, ličite kao jedna učiteljica koja kaže no, to se ne sme, morate to da uradite. Kako vama to izgleda? Jel vi sebe tako doživljavate? Moram reći ne. I da odmah objasnimo, dakle, bar u tom delu te funkcije, pošto poverenik sada vrši dve funkcije. Da. Vi ste dobro rekli, od 2004. on je poverenik za informacije od javnog značaja, a 4 ili 5 godine kasnije on je postao poverenik za zaštitu podataka o ličnosti, što je posebna oblast, drugačija je, vrlo zanimljiva. Ali dakle, ova prva, kad govorimo o povereniku, dakle, za informacije od javnog značaja, ona zapravo najviše zavisi od samih građana. Naravno i od vas, novinara, od nevladine organizacije, od političkih stranaka, od svakog građana, ali najviše od građana. Dakle, poverenik je drugostepeni žalbeni organ. Ako građani ništa ne pitaju vlast, i ako nemaju problem s tim što im vlast uskraćuje informacije, pa ne pišu žalbu povereniku, povernik nema šta da radi. Bio bi sterilan, nemoćan, anoniman, ne bi ni radio ništa. Dakle, i glavna stvar sa tim našim zakonom, to ne kažem samo ja, to bi moglo biti subjektivno, nego to kažu i ti ljudi koji se bave observiranjem primjene tih tranzicionih zakona, dakle, i strani eksperti naši, upravo glavna stvar je što se u Srbiji jako mnogo i najviše upravo ti mali, ružno rečeno mali, obični građani koriste ovim zakonom. Dakle, iz godine u godinu, njihov broj je sve veći, i iz godine u godinu oni drže zapravo bar 2/3 žalbi koje se podnose povereniku. Podnose ih svi drugi, ali dakle, građani su ti koji konzumiraju zakon i koji insistiraju na svom pravu. I upravo ta činjenica, dakle, da preko njih zakon funkcioniše, što su oni prepoznali zakon kao smislen, ovaj najbolje govori o zakonu. I to je glavna vrednost i to je zapravo rezultat koji najviše cenim u tom periodu. Ali ipak se ljudi doživljavaju kao osobu koja se pojavi u javnosti i uvek apeluje da nešto nije urađeno kako treba. Vi ste tu upravo, dakle, pazite, ja koristim naravno u funkciji građana. Dakle, da nema žalbi građana, novinara ili već bilo koga, poverenik ne ima što da radi, ali žalbi, rekao smo, ima. A kad i već ima, naravno, da koristim ovlašćenja koja imam. I dakle, u tom kontekstu poverenik donosi rješenja, dakle, i nalaže organima vlasti da urade ono što su propustili, da daju informaciju koju su prethodno uskratili i ta su rješenja po zakonu konačna, obavezujuća i izvršna. I taj procenat tih uspešnih intervencija srpskog poverenika je negde oko 93%. I to je vrlo zavidan rezultat. Dakle, bez lažne skromnosti nemaju bolje procente ni kolege po tim starim zapadnim demokratijama. Svuda ima problema na relaciji vlast-javnost, tako da ti 93% nipošto nije za zanemarivanje. I s tim u vezi, u stvari, da se opet vratimo na građane i na tu priču da oni treba da budu svesni svojih prava i da ih konzumiraju u otprilike 2/3 slučajeva. Znate, ja čak i ne moram da donosim formalan nalog. Dakle, vi ste... Kanal 9 je tražio nekakvu informaciju od nekog, nije dobio od nekog na vlasti, žalili ste se povereniku, preko 60% slučajeva dešava se, dakle, da ja zatražim izjašnjenje i da oni kažu u redu da ćemo. Dakle, praktično se i kalkuliše s tim da se nećete žaliti. Ko se želi, dobit će. Ko se ne želi, neće. Dakle, to naravno ne stvar, daje baš lepu sliku o organima vlasti i tako dalje, ali to upravo potvrđuje ono što ja stalno ponavljam. Ta su ljudska prava ko mišići, to je davno lepo rečeno. Ako je ne koristite, oni atrofire. Dakle, glavni u toj borbi za dizanje tih standarda, glavni u pomeranju tih granica na relaciji građani i vlast su upravo građani. I naravno, vi iz medija, a ovakve institucije, nezavisne kontrolne institucije koje to ispostavljamo zadnje godine su tu da u toj borbi pomognu. Ipak građanima je nekad teško da procene prosto da li oni imaju pravo na neku informaciju ili nemaju, pa se ustručavaju, pa sad to treba pisati tamo žalbu, pa tražiti zahtev. Malo to njih plaši dok ne probaju. Pa treba da probaju, da bi im olakšali, onako do kraja olakšali tu priču. Dakle, ne treba ničeg da se plaše i ne treba ništa da razmišljaju. Znaš, zakon je jako liberalan. I on polazi od pretpostavke da građani imaju pravo da vlast pitaju sve. Sve, baš sve. Ponovno kažem, sadrži pretpostavku javnog interesa. I zašto biste vi sad razmišljali, lomili glavu, da li ćete vi dobiti ili nećete dobiti informaciju? Vi je tražite.
A obaveza organa vlasti koji misli dakle, da kanal 9 ili da građanin Petar Petrović iz Novog Sada ili Đorđe Đorđević iz Beograda ne može, da ne treba da dobije tu informaciju, dakle obaveza organa vlasti da ako želi da vam je uskrati, objasni zašto je uskraćen. Dakle, da se pozove na neki od razloga iz zakona, da obrazloži zašto vam uskraćuje informaciju, jer bi je to recimo odavanje informacije u tom trenutku ugrozilo nekakav drugi, također legitiman interes, također predviđen zakonom koji u tom trenutku preteže u odnosu na prava javnosti, dakle sve to on mora da uradi. Prvo, to je građani nemaju šta zlome glavu. Ako imaju osjećaj da ih nešto zanima, neka pitaju. Ako neko želi da im uskrati informaciju, mora to da uradi samo na ovaj način. Ako nisu zadovoljni, imaju pravo žalbe povereniku. Ako poverenik stane na stranu prvostepenog organa pa kaže da, prvostepni organ, to je zapravo organ od koga tražimo. Od koga su tražili. Ako poverenik stane na stranu, privati razloga prvostepenog organa, čak i onda, neka tuže poverenika sud. Neka se bore za svoja prava. Dakle, to je cijela priča. Ali ponavljam, zakon je dakle, ne instrument koji sadrži punu pretpostavku postojanja interesa javnosti, dakle, veoma je liberalan i daje puno prostora. A da li mislite da se građani plaše da traže informacije od javnog značaja? Pogotovo u nekim možda manjim sredinama gde se zna, ako se ja potpišem kao Vesna Rajković koja je traži od nekog organa, tamo neko će znati, pa bolj da ne pitam, bolj da ne čačkam. Pa dve su to stvari. Iskreno da vam kažem, ja nemam utisak da se srpski građani plaše previše. Ili bar u poređenju sa drugim tranzicionim zemljama, tim iz našeg okruženja, gde su se takođe pojavili slični zakoni. Dakle, eksplozija tog srpskog zakona i činjenica dakle, da taj zakon i ova institucija koja predstavljam, dakle, da figuriraju na način koji figuriraju, daje nama ozbiljnu prednost u odnosu na sve zemlje iz okruženja. Što bi, dakle, što opet ponavljam zasluga građana, da se oni nisu koristili pravom, ništa se ne desilo. A drugo, znate, i za slučaj, dakle, da postoji taj strah, koji nije uvek iracionalan. Nažalost, mi živimo u uslovima kada ima situacija u kojima se razlogom neko boji da nešto pita, pa ne morate vi da se potpišete. Zakon kaže, svako ima pravo. Pa o vaše ime zahtjeva može podneti neko. Ne sugeriše da se to radi. Treba insistirati da su pravo. Može neko iz Beograda, neka nevladina organizacija, neko drugi ko nema razloga da se boji, tako dalje. Tako svako ima pravo da traži informaciju. Eto, lepi ide. Ja se nadam da sam bio jasan. Ipak kada govorimo o tome šta javnost treba da zna, a šta ne treba da zna, teško je nekako povući tu granicu i često se u javnosti raspravlja o tome gde je granica, šta treba da se zna, šta ne treba da se zna, pogotovo ako se radi još o nekim javnim ličnostima ili o nekim osobama koje obavljaju neke javne funkcije, onda i te osobe se nekad bune, kažu nemate vi pravo da znate to o meni, šta se to vas tiče i tako dalje. I onda pretpostavljam da i vi tu nekad dođete da li dođete u pitanje? Moje posao, dakle, ne moj, nego posao svako ko se nađe na ovoj funkciji je da to ceni. To i jeste. I kako procenite onda? Pa pazite da vam sad ne zamaram gledalce, postoje standardi, postoje nešto što je već teorija, kako bi vam rekao, postoji takozvani test javnog interesa ili dodali test, da ne zamaram o tim pravnim finesama gledalce. Ono što je, dakle, bitno to je znati, nema te granice koja je unapred zacrta. Nije ništa tajna zato što je neko napisao da je to tajna i udario plavi štambilj. To je moglo biti tajno u trenutku kad smo to uradili. Zaista moglo i opravdano biti. Ali protekom vremena, promenom okolnosti, nastupanjem neke druge činjenice, moglo je i prestati da bude tajno. Dakle, ako vam tražim, obraćam se na Novosadskoj policiji i tražim popis jataka nekog kriminalca koji je u bekstvu, sva je prilika da mi neće dati. Neće dati, da vam neće dati. I sva je prilika, ćete vi to razumeti, jel tako? Kako bi ja mogli dati kad ga još nisu uhvatili. Ali od trenutka kad ga uhvate, situacija je već malo drugačija. Dakle, šta hoću da vam kažem? Od okolnosti, od nastupanja određenih činjenica, od vremena, uvek se ta priča ceni u konkretnim okolnostima. Dakle, vi imate situaciju, naravno, da javne ličnosti koje ste vi spomenuli nemaju pravo na onaj nivo zaštite privatnosti koji imaju normalni i obični građani. To je logika stvari. To kaže čak i sam zakon. Ali to opet nije bez limita i oni imaju pravo na neku privatnost. Evo daću vam moj primjer, dakle ja moju porodicu sklanjam od javnosti. Ne eksponiram je u javnosti, nje nema u javnosti, to je moje lično pravo, ja to tako doživljavam. I ja lično mislim da vi zaista, ni kao novinar, ni kao građanin, nemate tu ni razloga. Tu nema interesa da mi sad znamo. A zašto biste znali? Ali vidite, od trenutka kad ja počnem moju porodicu da uvlačim u javni život, i to je standard koji važi u svijetu, dakle, vodim nekakvu izbornu kampanju, pa uporno vodim gospođu Šabić sa sobom, slikam je i tako dalje, pa je uključujem u nekakve akcije i tako dalje, onda ja sam delegitimišem sa stanovišta njenog prava na privatnost. Dakle, uvek to zavisi od konkretnih okolnosti. Ali ono što je nesporno pravilo, dakle, ako pričamo o zaštiti privatnosti, sasvim je sigurno da onaj ko se prihvatio javne funkcije ima neuporedivo
manje prava na zaštitu privatnosti i svoju ličnu i svoje porodice nego što to ima neko koje... Ali ako javno sumnja da recimo vaša deca zloupotrebljavaju neke položaje koje vi imate... To je što nije pitanje privatnosti, naravno, to je van svake sumnje. Svaki put, zato sam naglasio, ja sam dao benigan primjer, dakle vodim ženu u izbornu kampanju. To je najbenigniji mogući primjer, ali varijanta da članovi moje porodice ili porodice nekog drugog funkcionera koriste nekakve državne fondove, da pobeđuju na tenderima pod sumnjivim okolnostima ili da uopšte nema tendera pa da dobiju nekakve poslove sa firmom ili državnim organom koju ja predstavljam ili bilo što slično, pa to su par excellence informacije od javnog značaja, to pozivanje na privatnost uopšte ne dolazi u obzir. Kada se govori o informacijama od javnog značaja, sad se vreme govorimo o javnim funkcijama i ustanovama, šta je sa privatnim preduzećima? Recimo sad ako mene interesuje kako postoje privatne preduzeće. Ovaj zakon se generalno odnosi na ono što zovemo organi vlasti. I vrlo je širok u tom pogledu. Dakle, kad kažete organ vlasti, vi obično podrazumavate jednu relativno malobrojnu strukturu. Paše na pamet organi Republike Srbije, paše na pamet organi pokrajine, paše na pamet i opštinski i gradski organi i tu se negde pojam organa vlasti u konvencionalnom smislu završava. U smislu ovog zakona to je daleko širi krug subjekata. Dakle, tu su još i subjekti kojima su poverena javna ovlašćenja i tu su još i preduzeće koje su osnovane ili finansirane u cijelosti ili pretežno javnim novcem. I to taj broj povećava drastično. Dakle, vaši gledalci možda ne znaju, ali svako ko zanima ovo čemu pričamo malo više od standardnog ima na adresi www.poverenik.rs, ima dakle web sajt, ima zvaničnu elektronsku prezentaciju institucije koje predstavljaju i tamo ima gomila informacija za ljudi, zanimljivi za ljudi koje ovo zanima. Tamo, pored ostalog, postoji takozvani katalog organa javne vlasti. Dakle, subjekata koji su obveznici ovog zakona o kome pričamo. I tamo ćete vidjeti, preko 11.000 subjekata ima. Dakle, u svakom trenutku u jednoj relativno maloj i relativno siromašnoj zemlji kakva je naša, na 11.000 mesta se vrši nekakva vlast ili troši nekakav javni novac ili raspolaže nekakvim javnim resursima, što je fabrika zanimljivih informacija. Dakle, nije to granica samo javno-privatno, nego... Ne, dakle, privatni sasvim sigurno ne, ali neki privatni da. Dakle, kad kažem poverena javna ovlašćenja, to su, na primer, obrazovne ustanove. To su svi fakulteti, dakle, i privatni i državni. Jasno. Hajde sad da kažemo da... Ali privatna preduzeća svakako, dakle ne. Dakle, negde je to udruženje građana, da, nema, tu zakon nema da može. Ako neki, recimo, organ finansira taj ili pomože, onda to može da se traže od tog organa. Nećete pitati privatno preduzeće, ali ćete tražiti državni organ koji stavlja privatnom preduzeću na raspolaganje javni resurs i javni novac i tražiti od njega informacije o tom odnosu. Hajde sad da damo jedan konkretan primer. Prosto, verujem da mnogi ljudi znaju da su koristili ovaj mehanizam, ali hajde da kažemo, recimo, da sad građane zanima, nezadovoljni su odlukom neke komisije gradske koja je donela odluku o nečemu i sad oni žele da vide kako je došlo do te odluke. Na koje informacije se ljudi imaju pravo? Da li mogu da znaju, recimo, ko su bili članovi te komisije, kada su tu izabrani, koje su njihove biografije, kako zapisnik, recimo, sa te sednice komisije? Osim u situacijama, recimo, kad je samim zakonom predviđeno, kao recimo kod pravosudnog organa da je glasanje tajno i tako dalje. Sve druge informacije koje ste pobrali su par excellence informacije od javnog značaja. Dakle, i ne smije da vam... Pa koje, ne, naravno, koje odlučiva o vašem pravu, na koji način odlučiva, kada, s pozivom na koji propis, s obrazloženje, sve ti akti su van svake sumnje. Dakle, sem situacija, ne glašam, kad je zakonom izričito predviđeno da je deo procedure uklonjen od javnosti, sve drugo su... Svaka informacija koja je nastala u radu ili vezi s radom organa javne vlasti je u načelu informacija o javnom značaju. Sad, u kom obliku građani mogu to da dobiju i kako uopšte, kud da krenu sad? Tu je zakon isto vrlo liberalan. Dakle, to je kompleksno jedno pravo. A sad građani ne mogu čitati zakon? Ne, pa znate šta, treba da čitati zakon. Kod nas postoji ta priča, nemoj da čitaš zakon, pa dobro, ne čitaš zakon, pa onda ne znaš da ga koristiš. Pa te onda lakše manipulišu, pa onda ne znaš i najlakše odustaneš. Dakle, ako hoćeš da znaš tvoja prava, moraš pročitati zakon. Ponavljam, eto, imate ga uvek na adresi www.poverenik.rs, imate ova zakona koja Poverenik štiti, imate i komentare, imate i tekstove za primjenu tog zakona i tako dalje. Kako god bilo, dakle, naravno, i stavove Poverenika, niz publikacija, nekoliko knjiga je izdato sa stavovima Poverenika, dakle, sve ono što građanima može olakšati primjenu zakona. Ali, dakle, zakon je tu, da parafraziramo tu zakonsku odredbu, onako isto, vrlo liberalan i vrlo širok. Ono što bi bilo vaše pravo na slobodan pristup, dakle, vaše pravo u komunikaciji sa
novosadskim gradonačelnikom ili sa komunalnim preduzećem nekim javnim u Novom Sadu ili sa nekim ministarstvom u Beogradu, šta god, je podrazumeva da znate da li organ vlasti ima neku informaciju. Neku. Koja vas zanima. Da znate u kom dokumentu je ona sadržana. Dakle, da vidite taj dokument i da dobijete kopiju tog dokumenta. To pravo podrazumeva. Šta od toga vi želite, odlučite vi sami. Dakle, ne može niko da vam kaže da, možete da vidite dokument, ali ne možete da dobijete kopiju. Vi odlučujete koji oblik konzumiranja svog prava hoćete. A neko može da vam ograniči to pravo samo na način na koji sam rekao. Dakle, ako smatra da postoji neki zakonom predviđen razlog, legitiman, predviđen zakonom, koji je u tom trenutku pretežan. I to tako što će doneti rešenje u kome će obrazložiti zašto vam to ne da i dati vam pouku o pravnom leku da se možete žaliti povereniku. Uhum. A kad stupa na snagu poverenik? Kad je vaše? Onda kad vi podnosite žalbu. Dakle, ako vam taj neko odbije zahtev izričito, ili ako protekne rok od 15 dana, a on ćuti, tada se stekne pravo da se žalite povereniku. I kako se žalimo povereniku? Nazovemo vas. Napišete žalbu, pa ne možete baš da nazovete. To je to da napišete žalbu. Naravno, zakon to predviđa, napišete žalbu koja ne mora da bude strogo formalna. Dakle, napišete u žalbi da ste se dana tog i tog obratili tom i tom organu vlasti, tražite tu informaciju da je on ignorisao vaš zahtev ili da je odbio vaš zahtev, ali s razlozima koji vama nisu jasni, koji su za vas neprihvatljivi. Povrnik primi žalbu, po zakonu zatraži izjašnjenje od nadležnog organa protiv koga se žalite i nakon toga donosi odluku, koja je konačna i obavezujuća i izvršna kad je donese. Ponavljam vam, u 2/3 slučajeva čak ne mora da donosi odluku. U 2/3 slučajeva se dešava da prethodno uskraćena informacija bude data nakon što povrnik pita dobro zašto niste dali. Šta ako odgovor ne stigne u roku? Vi ste sad rekli tu, onda se vi žalite. Šta ako... Ne želim se, ja, mi se žalimo. Mi se žalimo, da. Mislim, vi ste rekli da se mi žalimo. Dakle, šta ako mi nismo zadovoljni tim odgovorom? Šta ako sad mi tražimo nešto i dobijemo nešto drugo iz čega mi nemamo odgovor na svoje... Onda niste dobili odgovor, onda će se žaliti, naravno. Ali ja vam ponovo kažem, ono o čemu građani i novinari pogotovo, kao, kako bih rekao, profesionalno osposobljeni da konzumirate informacije, treba odvesti računa. Dakle, da je najbolja stvar tražiti dokumente. Mi smo malo prepričali o to. Dakle, da tražite kopije dokumenta. Znate, kod većine slučajeva... Da vam neko odgovori i prepričali. Pa znate šta, kad pitate većinu funkcionera u ovoj zemlji kako raspolažu budžetskim sredstvima, oni će vam verovatno reći racionalno, štedljivo, odgovorno, minimalno, trošeći i tako dalje. Ali zašto bi oni vama prepričali kako to rade? Dakle, bolje vam je da zatražite budžet i izveštaju izvršenje budžeta. Pa ćete vi sami da procenite da li je to tako ili je neko drugče. Dakle, o tome se radi. Dakle, tražiti dokument uvek. Dokument, upravo tako. Dana tog i tog, na sednici Skupštine Novog Sada ili na kolegiju ministarstva ili od strane poverenika donete taj i taj akt. Ja bih volila da vidim, šalim se kad kažem volila, ne, ja želim da vidim kopiju tog akta. A koliko često, prema vašem nekom iskustvu, koliko često organi pred kojima mi tražimo informacije su skloni tome da malo obiđu ono što mi tražimo? Pa znači vam, vrlo često, ali na različite načine. Dakle, ogroman broj žalbi koje povrnik prima, najveći broj žalbi je zbog ignorisanja zahtjeva. To čute. I podnese zahtjev, iako je zakonska obaveza da vam odgovore u roku, i ako je zakonom kažnjiv prekršaj ako vam ne odgovore u roku. Dakle, u roku od 15 dana oni mogu ili da udovolje vašem zahtevu, ili da vas odbiju. Ali moraju da urade ili jedno ili drugo. Ne smiju da ignorišu vaš zahtev. To je zabranjeno i kažnjivo. Nažalost, nadležna ministarstva ne vode prekršajne postupke. Ja sam upozoravao da je to gotovo poziv za kršenje zakona. I dakle, u velikom... Kako mislite, ministarstva ne kažnjavaju? Pa zato što su nadležna ministarstva, dakle, poverenik nema mogućnost za pokrenje prekršajni postupak zbog tog zakona. Dakle, ministarstvo pravde je bilo nadležno, sad je nadležno ministarstvo za državnu upravu. Zakonom je definisano tako, da vrši nadzor nad primjenom zakona, što podrazumeva i pokretanje prekršajnih postupaka. Oni to jednostavno ne rade. Nikako, uopšte ne rade? Ne, uopšte ne rade. 3 godine ministarstvo pravde nije gonilo ni jednog prekršioca zakona, od više hiljada njih. Ja sam javno rekao, pa to ljudi poziv na kršenje zakona. I u toj situaciji, ovi 93% uspešne intervencije, sjajno zvuk. I on se zasniva zapravo na mehanizmima na kojima ne bi trebalo. Zasniva se na podršci medija, na onoj stalnoj prisutnosti javnosti, poverenika o kome ste govorili i tako dalje. A trebao bi da se zasniva na normalnom funkcionisu. Ko krši zakon, treba da snosi konsekvence. Što je to strašno? Očekajte, jeste vi govorili tamo i govorili, no ne može to da se radi, kako nikom ne interesuje. Sam ja govorio, ja sam pisao u svim godišnjim izveštajima Skupštine. Dakle, 4 godine za stopce sam upozoravao i Skupština je donosila zaključke da to treba raditi, ali ministri to nisu radili. I nikakva kazna nije usledila za to? Nije, nažalost. I danas je to tako? I danas je to tako. I nakon promjena ministara?
Da, da. Jeste ponovo apelovali? Pa ne, ja ponovo kažem, ne, ja što da apelujem, to nije moj privatni posao. Ja upozorim parlament, kome podnosim godišnji izveštaj, dakle, da ministarstvo ne radi svoj posao. Ali, nažalost, kod nas je, znate, ta priča, ne samo u oblasti u kojoj ja govorim, ta priča o nekažnjivosti, neodgovornosti političke elite, godinama ono zatraje. Znate, ja sam upozoravao, nije problem samo u tome, jer rekao sam, ipak smo uspjeli da obezbedimo visok stepen konzumacije ovog prava, čak i s tim. Ali cijela poruka o tome, dakle, da elita može da krši zakone nekažnjivo, elita s navodnicima ili bez navodnika, je neodrživa. Znate, zakoni o kojima mi govorimo, specijalno u slovom pristupu, su specifični po jednoj stvari. Taj zakon može da prekrši samo funkcioner. Taj zakon ne može da prekrši obični građan. Da li me razumete? Da. I šaljete poruku da te nećete dovoditi, onda šaljete vrlo ružnu poruku. Da li to znači da nekom odgovara zapravo da se neke informacije ne objavljaju? Pa naravno da to znači, šta bi drugo pa značilo. Znate i vi, pitate me, znate taj odgovor, znate. I generalno znate... Da, ipak je lakše kad vi kažete. Pa dobro, da, generalno je definitivno kroz tu praksu koja više nije gradka potvrđena, znate, i to su prepoznali i građani i novinari. Generalno je koncentracija problema, pa i žalbi povereniku i ti problema u komunikaciji, vlast, javnost, vlast, građani, vlast, mediji, sve prepoznatljivija u sferi raspolaganja novcem, javnim dobrima. Dakle, tamo gde su privatizacije, gde su... donacije, sponzorstva, javne nabavke i tako dalje. Što na nedvosmislen način ukazuje dakle na te, da su građani i eto i vaše kolege, novinari, od svih tih potencijala koji ima zakon o slobodnom pristupu najbolje prepoznali taj antikorupcijski potencijal. Ne slučajno. Dakle, najviše se uskraćuju informacije o raspolaganju javnim novcem, javnim dobrima. Ne treba suviše mašte da bi zaključili zbog čega je to tako. A koji je to potencijal koji nismo prepoznali, koji mislite bi mogli više da iskoristimo? Znači, vidite o čemu se radi. Meni je, neću reći smešno, čak mi laska, ta institucija koju ja vodim je dobila nekoliko velikih priznanja, specijalno sa antikorupcijskog, za antikorupcijsko delo. Dobila i druga priznanja i tako dalje, ali dobio sam lično prvu, dakle, tu nagradu Saveta za borbu protiv korupcije Evropske komisije. Dobio sam iz ruke moje pokojne prijateljice Verice Barać, prvu nagradu. Pa je institucija proglašena za antikorupcijsku instituciju sa najvišim stepenom digniteta. A ono što ja uporno govorim, ova institucija nije antikorupcijska. Uopšte nije koncipirana kao antikorupcijska. Dakle, građani i novinari je prave antikorupcijsko. Naprimjer, kad bi se vi sad interesovali za informaciju o zaštiti čovekove okoline ili zaštiti prirode generalno ili za prava životinja ili za prava manjina ili za šta god hoćeš, povrnik bi se bavio tim. Dakle, povrnik se, ja vam ponovo rekao, bavi onim što vas zanima. Nikad ne deluje ex officio. To šta će on rediti određuju žalbe koje podnose građani i novinari. A indikativno je da je ogroman broj žalbi koncentrisan upravo u toj oblasti. Daću vam jedan primjer, mislim, to zvuči gotovo paradoksalno. Imate Savet za borbu protiv korupcije. Malo pre pomenute Verice Barać, po njoj je pozvan i danas ga zovu tako. Dakle, to je institucija koja je zapravo radno telo vlade Srbije. To je institucija koja je formirala vlada Srbije sa antikorupcijskim zadacima, ali to je radno telo vlade Srbije. Sada ako ja vam kažem da se ta institucija nalazi u situaciji da mnoštvo puta do informacija dolazi tek nakon intervencije poverenika. Dakle, da bi dobila informacije od organa vlasti koje su pod kontrolom iste te vlade, ona je više od 100 puta morala se žaliti poverenika. Treba li toj situaciji komentar? Malo pa, apsurdno pa malo. Ali govori, dakle, o tome da uskraćivanje informacije i tekako ima smisla. Kad kažem smisla, ne mislim legitimnog stanovišta. Za neke je sasvim jasno. Kada smo dobili taj zakon o pristupu informacijama od javnog značaja i prosto građani su polako sve više i više, pretpostavljam, koristili mogućnosti tog zakona, da li su ti organi spremni da odgovore na to što građani traže? Ili možda to neka bude preobimno, previše, pa ne mogu da stignu? Da, da, sve više jesu. To je jedno novo, jedan novi posao koji uvedem. Sve više jesu, bilo bi nekorektno, dakle, samo nihilistički, samo kritizari govoriti, daj, sve više jesu. Sve više organa pokazuje evidentan napor da da, određene informacije, naravno, efekte su različite, to vrlo često zavisi i od kadrovske, i od logističke osposobljenosti, od uslova rada, od novca, od čega god hoćete, ima s druge strane nekad i zahteva koji opet organima vlasti deluju neracionalno, preterano i tako dalje. To je ovo što pretpostavljam vi spominjete. Ali generalno, dakle, mi tu imamo jedan trend koji jeste uzlazni. Dakle, danas, ja se svećam početaka, nasmejem se kad se svetim početaka, dakle, danas se traže, i ne samo traže, nego i dobije, čak online dobije neke informacije za koje pre 5-6 godina ne bi vam palo napred da traže. Da.
Dakle, nije to problem. Ali zašto bi se mi tim oduševljavali? Dakle, gradimo nekakvu demokratsku zemlju, dobre stvari treba prijatiti kao normalne. I treba tražiti više i bolje. Dakle, imamo mi tu jedan proces koji je nekakav uzlazni, ali i strahovito mnogo problema. I ponavljam, ono što je zabrinjavajuće, to je da je većina tih problema u komunikaciji vlasti i javnost u ovoj sferi koja je zanimljiva sa antikorupcijskog stanovišta. A dobro znamo da Srbija, nažalost, godinama unazad ima dramatičan problem korupcije i nema u borbi protiv nje onaj rezultat koji je. Evo. I koji bi trebalo i koji želi zapravo da ima. Koliko brzo vi uspete da rešite po žalbama koje ljudi pronađu? Pronašla sam podatak na vašem sajtu da vam je u januaru stiglo mnogo predmeta, da ste iz prethodnog perioda preneli nezavršenih 3234 predmeta. Da, to je... Kajte, 3234 predmeta, to nekako zvuči previše. Sad ću vam reći, to je lavina. I nažalost, to je ono što mi, tako često kažem, dušu jede. To je ono što je jedino, kako bi rekao, što se organa na čijem sam čelu ili koga predstavljam, može ozbiljno zameriti. Ta neažurnost. Ali godinama je Poverenik radio sa višestruko manjim brojem ljudi od predviđenog. I taj se broj predmeta gomilao i tako smo stigli do te cifre. Danas ta služba, kad je najbolje ekipirana, dakle, otprilike na nivou 2/3 projektovanog broja, onog koje je Skupština izglasala još pre nekoliko godina. Ali da bi vam ilustrao ovaj primjer, reći vam, pre nekoliko godina, možda 2 godine, moja švedska koleginica završila svoj mandat, petogodišnji, kako je to, kurtoazni običaj, napisala pozdravno pismo nama s kojima se sretala ili sređivala, oprostila se i to pozdravno pismo, jer pored ostalog sadrži nešto informaciju. Lepa je napisala kako je veoma sretna što je u toku svog mandata apsolvirala, nemajte me držati da reći, ali 700 ili 800 predmeta. Ja imam meseci kad primim toliko predmeta. Pa onda vidite kakva je to, kakva je to razlika. Naravno, to ne govori samo o svesti srpskih građana. Dobro je da se građani bore, bune i da se žali, da traže ostvarenje svog prava. Ali taj relativno mali broj žalbi kod moje švedske koleginice govori o jednoj drugačijoj organizovanoj državi. Državi da je ekscesa mnogo manje, da se nagomila informacija dolazi online, bez ekscesa, bez potrebe da se specijalno traži. Ja generalno pokušam našim vlastima da objasnim, dakle, mi živimo u 21. veku i sve probleme koje Srbija ima, mi ipak to vidimo. I ovde rastu generacije koje to razumeju, koje tako funkcionišu, koje komuniciraju koristeći elektronske tehnologije i tako dalje. I najbolji način da se smanji broj problema, da se uprava legitimiše kao transparentna i tako dalje, upravo da se što više informacije o radu ponudi proaktivno. Da se ne čeka vaš zahtev ili ovaj ili onaj zahtev, a pogotovo ne žalba Povereniku, nego da se lavovski deo informacije objavljuje na zvaničnim prezentacijama. Imate sam da su lokalne samouprave i organi vlasti zapravo malo lenji u tome. Nije stvarno tome da oni kriju informacije, ali to lenji su da objave na sajtu. Pa kako ko? Imate vrlo različite razloge. Ima jako dobri primjer. Znate, bilo je sjajni primjer i to baš i lokalni samouprave. Ima i toga što vi govorite, to vrlo često zavisi, kako je rekao, od inventivnosti, od sposobnosti, organizacijalnih, kadrovskih, intelektualnih, rukovodilaca lokalno, od mnogo čega, od logističke podrške, od novca i tako dalje. Ali ja sam siguran da svi zajedno možemo bolje nego što to radimo. Dakle, u sve probleme koje imamo, i vrlo često ja razumem te ljude, suočeni i sami s ovim ili s onim, često doživljavaju, dakle, zahteve novinara ili građana preteranim, neumesnim i tako dalje, ali generalno treba da počinimo jednu stvar nespadnu. Eto, svi se deklarišemo kao opredeljeni za nekakvo demokratsko društvo. U fundamentu demokratskog društva su dve istine, znate. Jedna je, vlast je legitimna zato što je dobila glasove od građana. Dakle, od tih što nas zovu, maltretiraju i pišu nam te pod navodnicima nerazumne zahteve. I druga, znate, vršiti vlast ili baviti se politikom ili kako god hoćete, voditi javne poslove, servisirati javne poslove, to je skupa aktivnost. Najskuplja ljudska aktivnost je politika. Najveća redistribucija novostvorene vrednosti i novca se vrši kroz političke aktivnosti. Taj novac ne pada s nama. Taj novac također obezbeđuju ti isti građani. Plaćajući PDV, plaćajući porez na dohodak, plaćajući, tako da. Dakle, taj ko bira i plaća, ima pravo da zna šta se u njegovo ime i s njegovim novcima radi. Tako da tu priču treba da demistifikujemo. Kod nas je kod mnogih ljudi na vlasti još uvek to prilično nejasno. A ne bi smelo biti. A kada govorimo, sad ste pomenuli par puta već da organi mogu da smatraju da je to preobimno što neko traži, da nije umesno da to traži. Kako to neko proceni da li je nešto preobimno ili nije preobimno kad traži? Ima zemalja u kojima to uopšte ne postoji. Naš zakon sadrži jednu odredbu koja bi mogla omogućiti organu vlasti da odbaci vaš zahtev zato što je nerazuman, preterano velik i tako dalje. U nekim zemljama toga nema uopšte. A i da ima, to se tumači krajnje
štetu. Dakle, uvek je pretpostavka u prilog pravu javnosti, a samo u izuzetnim situacijama se ono ograničava zbog ovog o čemu ste govorili. Da bi vam recimo ilustrovao kako to izgleda u tom svetu čiji deo želimo da budemo, negdje pre godinu i pol ili dve dana Evropski sud pravde, to nije ovaj sud za ljudska prava u Strasburu, nego sud Evropske zajednice koji sudi sporove u okviru zajednice po u sporu koju je pokrenula, mislim, jedna ekipa vaših kolega iz Nemačke, ako se ne verujem, protiv Evropske komisije. Dakle, bio je postavljen zahtev za dobijanje određene količine dokumenta koju je komisija, dakle, vlade Evropske unije, odbila, odnosno odbacila upravo iz ovog razloga, jer je preterano veliki, nerazuman i tako dalje i tako dalje. Priča se završila na Evropskom sudu pravde i sud je presudio protiv komisije i rekao da su odbili zahtev bez razloga. Znate o kojoj količini se dokumenta tražila? O skoro 50.000 stranica. 50.000 stranica? Dakle, skoro da nema nerazumnog zahtjeva. Šalim se, dakle, verovatno ima, ali generalno treba, dakle, obaveza je vlasti da u svakoj situaciji što je, učini što je moguće više, dakle, da izađu u susret zahtjeva. Kako je situacija kod nas? Koliko često to organi kod nas pribegavaju tome? Pa relativno često, u zadnje vreme sve više. Ja sam sad, evo, pričao sam sva sama, pre nego smo ušli, dakle, ovog trenutka moji ljudi pripremaju ovaj zahtev i to, zamislite, organ vlasti je tražio od poverenika. Što je nešto što ne bi da komentarišem, ali upravo da bi potvrdio ovaj stav. Šta može u tome što je organ vlasti? Ništa nije tražio, ali znate kako u uređenom svetu organi vlasti se ne koriste zakonom o slobodnom pristupu informacijama. Pa da imaju neki bolji način komunikacije, pa podrazumeva se koordinacija, saradnja, zajednički cilj i tako dalje. Mislim, to je, neke moje kolege odbijaju da postupuju po zahtjevima organa vlasti. Ovo nešto što je rezervisano za građane, novinare i tako, ali kako god bilo, dakle, nema, treba voditi računa, dakle, i trebalo bi, dakle, da se rešeno organa vlasti suočen sa zahtevom koji zaista predstavlja evidentno ozbiljan napor, koji traži angažovanje preterani resursa, koji dovede u pitanje ostvarivanje neke druge funkcije, nismo mi bogata zemlja i ti problema može imati, da bar to pokaže tako što ću vas, recimo, pozvati i reći, vidite, vi si kanala 9, ste mi postavili jedan zahtev koji podrazume angažman nekoliko ljudi na nekoliko hiljada dokumenta, povlačenje za arhive i tako dalje i tako dalje. Možemo li se dogovoriti da to racionalizujemo? Šta vas zapravo zanima? Da li me razumete? Dakle, pokazati napor i pokazati jasno da to nije potreba da se nešto krije, nego da je to potreba da se ponaša racionalno. Mislim da to uvek daje efekt. I nekim starešnim organa koji su bili u takvim situacijama koji su izgledali konflikte, ovakav savjet je pomogao i znam da da se našla zajednička. I šta je bilo s tim što su tražili od vas podatke? Ništa, ja ću poslati te podatke, ali vam ponovo kažem, apsurdna je stvar da nekakva lokalna samouprava od poverenika traži, pa ja mislim da će to biti jedno 6.000 stranica u mom radu unazad 8 godina, mada je lavovski deo toga čak mogao da se nađe informator u radu, a da sama inače ne izlazi u susret zahtevima koje postavljaju građani i novinari. Ali, ajde da demonstriramo. Na vaše godišnje dobija bar 100 zahteva za informacije o njegovom radu. I odgovarate? Pa naravno. A šta kad vi ne odgovorite? Ko vama onda kaže? Nikada se nije dozvolio. Kada sumirate vaš rad kao poverenika za informacije od javnog značaja, da li možete da se setite nečeg na što ste ponosni? Što je bilo teško, što se nije moglo, što ste vi sami rekli, ne dođemo uvek lako do informacije, nema kazne, nema sankcije. Ja dođem uvek lako. Pa kako lako dođete ako na kraju nema? Sad si mi rekao da... Ja ne objavljam informacije. Šta kažete? Ja odlučujem o vašem pravi, ja ne objavljam informacije. Poverenik nije biro za informacije. Ja nikada nisam objavio ni jednu informaciju. Vi ste je tražili od nekog ministra. On vam je uskratio. Vi ste se žalili povereniku, ja sam našao da je vaša žalba osnovana i naredio sam da vam je daje. Ali ja i ne objavljam. Dakle, u sklopu tog postupka nije se desilo da neko odbije da meni pokaže dokument. Ja imam to ovlašćenje. Dakle, po zakonu poverenik ima pravo pristupa bilo kom dokumentu u ovom zemlji. I uvek sa svemom... Bez obzira na... Bio je jedan slučaj sve nema pre nekoliko godina kad je JAT uvijek s jednim tada zanimljivim ugovorom koji sad liči na neke ugovore koji se kontroverzuju. Dakle, bio je taj famozni ugovor JAT-a i Airbus-a koji je bio proglašen za tajnu, koji je također onako mirisao na nekakve korupcijske stvari i tako dalje. Jedan naš kolega, ništa nećem iz kog lista, je tražio taj ugovor, nisu mu dali. Ja sam zatražio, naravno, po njegovoj žalbi da vidim zašto mu to ne daje i tražio sam uvid ugovor i oni su rekli da moraju da traže saglasnost stranca da bi mi dali. Ja sam rekao da je to skandal, da ću reagovati oštro, da je to moje pravo, da niko ne sme da stavlja u zavisnost od volje nekog stranog partnera primjenu srpskih zakona i dobio sam. I video sam ga, a kad sam ga video, onda sam naredio i da ga objavim.
Iako se digla citava gužva da će to biti strašno, da će nas tužiti Francuzi, da ćemo platiti ne znam koliku štetu, ugovor je objavljen, nije bilo tužbe i nismo platili nikakvu štetu. I vrlo često, vam ponovo kažem, vrlo često se zna ta priča staje nama mistificira iz ko zna kakvi razlog. Ja sam bio u situaciji da donosim rješenja, pa u više stotina puta, ne bi sad napad mogao da vam kažem, dakle kad sam naređivao da se skine, da se daje javnosti dokument koji je prethodno označen kao poverljiv. I u lavovskom broju tih slučajeva je bilo sasvim očigledno da je oznaka povredljivosti stavljena iz teško shvatljivih razloga. Odnosno u nekim slučajima iz nedopustivih razloga. Sad se mi tražio neki markantan primjer, pa ja ću, a markantan primjer je recimo famozna drumska mafija. Tu je izbio jedan skandal, isto nakon moje intervencije objavljen je taj dokument, dakle, na kome je insistirao jedan čovjek, uzbunjivač, insajder iz te kuće. Dakle, tu je kao za tajnu bio oglašen dokument koji je na nesumnjiv način potvrđivao, dakle, pljačku na naplatnim rampama. Dakle, na jedan onako drastičan način. I vrlo često, dakle, se iza dokumenta koje nas oznaku povredljivosti kriju, ne nužno kriminal i korupcija u nekim slučajima, oni, ali vrlo često odsustvo rezultata, sopstvena sterilnost, nesposobnost, petljavine i tako. A ko može da odluči o tome šta će nositi oznaku povredljivosti? Imamo zakon o tajnosti podataka. Jedan zakon koji nije mnogo sretan, koji ja kritikujem od kad je donet i koji je dao loše efekte i koji se ne primenjuje na pravi način. Ja sam u dva navrata pred 2 godine i pred 3 pisao i Savetu za nacionalnu bezbednost i vladi Srbije upozoravajući da je primjena tog zakona u takvom stanju da ne samo da dovodi u pitanje ostvarivanje prava na slobodan pristup, nego ugrožava i bezbednostne interese zemlje. Dakle, po tom zakonu imate utvrđen krug korisnika koji mogu da vrše klasifikaciju podataka, koji uređuju s imaju pristup. Dakle, taj zakon liči na nekakve zakone koje imaju druge uređene zemlje, ali ima i gomilu defekata i on nije u nizu izostvario ciljeve koje treba da ostvari. Mi danas imamo u toj oblasti zabrinjavajuću proizvoljnost sa svim rizicima koji iz toga proizlaze. Zastat ćemo trenutak sa razgovorom. Kažu kolegi, 10 minuta ostalo. 40 minuta je brzo proteklo. 5227333 je linija koja je otvorena za vas. Večeras govorimo o dostupnosti informacijama od javnog značaja, zapravo onim informacijama koje se nas tiču. I naš gost je Rodoljub Šabić. Ako imate nekih pitanja, sugestija, dilema, izvolite, naš sagovornik će rado odgovoriti na vaše pitanja. Još samo na trenutak ćemo se vratiti na zakon o javnim informacijama, pristupu javnih informacija od javnog značaja. Da li tu ima potrebe za nekim izmenama? Da li tu ima nešto što vi mislite da bi to već trebalo da se promeni? Naravno da ima. Pre svega, to je pitanje odgovornosti koje sam spomenuo. Dakle, ne možete imati zakon koji se brutalno krši, bez obzira na ovaj visok procenat, a da niko za to ne odgovara. To je nedopustivo. To dakle u ovom zakonu ne postoji? Postoji, ali ministri ne vrše tu nadležnost. Ja sam mu rekao, onda dajte povereniku. Meni to ovlašćenje ne treba. I ne želim ga. Ali ako ministri koji ga imaju neće da gone prekršioce zakona, onda dajte to ovlašćenje povereniku, pa ću ja da ih gone. Ništa strašno nije u tome, nego već je savršeno normalno da onaj ko sebi dozvoli da krši zakon, ova zemlja odgovara za to. Da. Dakle, to je jedna od stvari. Jedna od stvari, ima naravno i drugi, ali o tome. To je najvažnije. Imamo nekog na vezi, kažu kolege. Halo. Dobro večer, izvolite. Ja bih samo pitao gospodina gde se nalazi kancelarija njihova u Novom Sadu. Da se može obratiti. Hvala lijepo na pitanju. Nažalost, eto, to bi bila još jedna od stvari u zakonu koji bi se mogli razgovarati. Povjerenik nema mogućnost da formira područne centre van Beograda. Recimo, za razliku od mog kolege ombudsmana ili od povjerenice za ravnopravnost, postoji samo kancelarija u Beogradu. Ali pokušajte da taj nedostatak sublimirate, slobodno se javite. Dakle, ja sam rekao na adresi www.poverenik.rs elektronskoj, imate sve moguće telefone za elektronski kontakt, za telefonski. Potpuno sam siguran, pokušajte da komunicirate tamo, ekipa ljudi koja ne samo da ima moje instrukcije, nego i dobru volju da sa svakim ko se obrati komunicira na pravi način, pomoći će vam dakle da ostavite. Dakle, ne mora se odlaziti lično u vašu. Ne mora, može se komunicirati i elektronski, i poštom, i telefonom. Sama žalba, naravno, mora biti formalna, pismena, ali ni ona ne zahteva dolazak u Beograd. Ne znam da li imamo još nekog na vezi, mislim da sam čula da se neko uključio. Sačekat ćemo još malo, dobro, nije problem. Evo, negde na kraju, vaš generalni utisak. Koliko smo mi u svemu tome napredovali kao društvo? Ste rekli, mi težimo ka jednom demokratskom društvu, a onda smo krenuli od toga da smo tek 2004. dobili ovaj zakon i tek 2004. krenuli. I kako je to onda išlo? Jesmo li se mi tu negde
Ja ću vam reći, dakle, ja stalno na to. To su dve oblasti za koje ova institucija odgovorna, koja pak jedna je sloboda pristupa informacijama, rekao sam, uz mnoštvo problema, mi tu imamo proces koga ne moramo da se stidimo. On je konstantno uzlazni i beleži rezultat. Ponavljam, ne treba seriti, ne treba nikad biti zadovoljan, problema je mnogo, ali imamo nešto što bi značio oko irreverzibilan proces i gde je najveća vrednost upravo ova činjenica o kojoj se govorio. Građani su prepoznali zakon, jako ga mnogo koriste, mi smo govorili o ogromnom broju žalbi, ali daleko je veći broj zahteva da nema žalbi kojima se udovoljava. Sve je više preaktivnog objavljivanja informacija. Dakle, tu imamo nešto pomaka i nešto što treba samo podržavati i razvijati. Međutim, u zaštiti podataka o ličnosti, nažalost, nemamo večeras više na tome, tu imamo jedan odnos države prema izuzetno važnoj tranzicionoj temi koja je potpuno neadekvatan. I ja sam više puta upozoravao i ovogodišnjem izveštaju ću napisati parlamentu. Nije strašno, naravno, strašno je što zaostajemo iza tih zemalja koje su odavno članice Evropske unije, iza tih starih demokratija. Ali zaista je nedopustivo i strašno da počinjemo da zaostajemo i iza zemalja u okruženju. I to je nešto što ne bi smjeli da tolerisemo i ja u svakoj prilici apelam, dakle, pre svega vlada Srbije, potom parlament, ali i gomila drugi nadležni organa bi bitno morali da menje odnos prema tome. Ne može ta priča da se svede na rad jedne institucije kakva je povrenik. Ja se nekad osjećam kao neko ko šašom vode jurca po Srbiji i pokušava da gaši požare koje pale na sve strane. To jednostavno nije odnos prema toj temi. Tu Srbija mora biti... Imam utisak, moj lični utisak je da prosto u javnosti ne postoji svijest o tome zašto je to važno da se zaštite podaci. I to upravo i jeste problem. Znate, nije to samo za Srbiju karakteristično. Imate zemlju koja je bila socijalistička, koja je bila kolektivistička, u kojoj ste imali dominaciju ideja o supremaciji radničke klase, partije, naroda, nacije, plemena, konfesije nad biločim individualima. Mi nemamo kulturu individualnosti. U zemlji je godinama to lično, privatno, bilo gotovo pežurativno. I sad hoćete da gradite standarde koji važe u tom delu sveta, čiji deo da je potpuno drugačiji. To dakle podrazumijeva edukaciju. To podrazumeva čitav niz sistemskih mera koje se ne preduzimaju. A mi to propuštamo da radimo. Imate tranzicionih zemalja, u kojoj Slovenija je menjala školski program u osnovnoj školi, kad je donela zakon o zaštiti podataka, da bi dečacima i devojčicama u petom i šestom osnovne objašnjavala šta to mi znamo ili ne znamo. Da ne razumete, dakle, ozbiljan, kompleksan zadatak za sva ministarstva, za vladu, za parlament, a ne rešiti tim što će povrnik intervenisati u ekscesnim situacijama. Dakle, to je nešto. Kažu kolege, imamo nekog na vezi, ovaj put, halo? Halo? Halo, da li se čujemo? Nažalost, nekom da se napustio, nije bio strpljiv. Evo, onda imamo još par minuta vremena da kažemo i par reči o tim ličnim podacima. Koji su to podaci koji bi trebalo da imaju ličnu zaštitu? Na što građani treba da obrate pažnju? Na sve. Kako da se? Pa vaše podaci su... Ja živim tu, u tom gradu. Što ja sad vama treba da objašnjam kako vi treba da vodite računa o svojoj imovini? Ne treba da vam objašnjam. Isto tako, ne treba da vam objašnjam ni šta ćete sa svojim podacima. To su vaše podaci. Te podatke može da obrađuje država, ali onda kad to utvrdi zakonom, u neku svrhu za koju je potrebno. Ali ne znam da se zakone gde treba država... Ne morate vi da znate. Vi ne morate ništa. Vi treba da znate da lako raspolaganje, neodgovorno raspolaganje vaših podacija može da vas izloži ozbiljnom riziku. Da to što sejete fotokopiju svoje lične karte povećava rizik da vam neko napravi lažno preduzeće. Pa šta se pa da ni traže tamo? Kaže, oće se zaposliš, moram gaš? Ne, vi ćete reći, oćete li mi, molim vas, reći na osnovu čega vi to tražite. I onda vas smatraju? Ne smatraju vas. Oni računaju s tim da se vi plašite. Sve je više građana na svu sreću koji postave to pitanje. I sve češće dobijam informaciju, jeste, gospodine Šaviću, tražili su mi, onda sam rekao na osnovu čega, pa su mi dali. Dakle, cijela ta priča je upravo o tome. Nemojte, svaki put kad ste suočeni sa zahtjevom da nešto date, a pogotovo podatak o ličnosti, a nije vam jasno i prepoznatljivo zašto bi to davali. Zašto bi vi sejali fotokopiju svoje lične karte na sve strane? Kad ona može da se zloupotrebi. Posebno u elektronsko vreme, kad je moguće skenirati, kad je moguće multiplikovati itd. Zašto bi neko imao vaš podatak, jedinstveni matični broj? Ako za to ne postoji razlog. Razlog je upisan ili u zakon, ili ga vi prepoznajete. Dakle, nemate problem. Ako vi želite nekom da date svoje dokumente, vi ćete to učiniti. Ali vam ponovo kažem, građani najviše mogu da urade dakle na tom planu samo zaštite. Ta priča o tome, znate, o tom... Nema to kod nas. Je strahovito varljivo. 10 godina uzastopce, ako ne i više, u Sjedinjenim Američkim Državama, na top listi, dakle, koje svake godine objavljaju njihova ta Savezna komisija za trgovinu, Federalna komisija za trgovinu, o tim ekscesima na tom ogromnom, basnoslovno bogatom tržištu, kao jedan od vodećih razloga šteta navodi se famozna krađa identiteta.
neko je došao u poziciju da se koristi nekim vašim ličnim podacima, pa vam je opustošio račun, ili je dao nekakvu garanciju, ili je prodao, kupio, zadužio vas i tako dalje. Dakle, to se meri milijarde, hiljade. Dakle, nije to samo Americi imaju kod nas? Ma naravno da imaju. Ja sam bio, ja sam već razgovarao s ljudima, dakle, koji su saznali, koji su bili skromni, penzioner, dakle, završio karijeru, mirno sedi i radi, i onda saznaje da je vlasnik preduzeća. Ali znate kako saznaje? Saznaje tako jer dobija sudski poziv, pošto je dužan više miliona za isporučenu robu, i dobija poziv sa carine, pošto je dužan i za carinu, i dobija poziv od poreznika, jer dužan porez za preduzeće koje nikad nije vidio, ali ode u APR i tamo vidi da je vlasnik i vidi fotokopiju svoje lične karte, koje je možda ostavio u nekom videoklubu ili u nekom... Iraniziram. Dakle, jednostavno, ne, ali naravno, u sva ovu priču o samopomoći. Dakle, građani treba da budu odgovorni, da se jako odgovorno. Dakle, treba te svoje podatke štedro koristiti, davati onda kad je prepoznatljiv razlog i smisao. Ali uvek je najveća odgovornost na strani države. Naša država radi malo i nedovoljno. Mi smo imali tek posle intervencije mojih ljudi, je to zaustavljeno. Mi smo preko otvorenog linka na sajtu Agencije za privatizaciju imali kompromitaciju baze kompletne punoletne populacije Srbije. To je skandal. Imamo još nekoga na vezi, mislim. Nadam se da niste otišli. I ovo će biti poslednje uključenje za večera, s obzirom da smo na kraju večerašnje emisije. Mihala? Nisam otišla, dobro večer, hvala. Odlično što niste otišli, kažite. Imam dva pitanja. Prvo, da li uopšte može da se dođe do rešenja za porez, s obzirom da rešenje se uručivalo 10 dana nakon one pozivnice da preuzmete, 10 dana nakon davanja u pošti, pa su već vraćena, znači, u poresku upravu, a iz Bačke Palanke nikad nisam ni dobila. Znači, način na koji ćete to ostvariti nisam sigurna da postoji, pa sad ne znam ni da li je to baš povernikovo u njegovom domenu. To je jedno pitanje, na koji način doći do tog rešenja, imati uvid u svoje rešenje. To je jedno pitanje. Drugo... Čekaj samo malo, znači vi vama treba, vi niste dobili rešenje za imovinu, ne, za porezne imovine. Otišli u poštu da ga podignemo, pošto je bila ona pozivnica da ga podignete, dostavnice ili kako se već zove, uručena 10 dana po donošenju poštu, poštari nisu stizali. Znači, probali smo mi u Peoreskoj da uzmemo, tamo su rekli da su velike guže, da se svi javljaju, da nisu mogli podići. Kad odete u poštu, isti dan kad dobijete ono da podignete, onu pozivnicu... Ajde da pokušam da bude jasno. Dakle, organu koji je donio rešenje, obratite se organu koji je donio rešenje. Ja ne znam da li je to Poreska uprava lokalna u Novom Sadu ili je to područna jedinica Republičke Poreske uprave. Njima se obratite i tražite da vam dostave kopiju rešenja. Da, naravno. Ako vam ne dostave u roku od 15 dana, žalite se povremeno. Ako znate da to rešenje postoji. A postoji po njih. Odlično, zatražite odje da vam dostaje kopiju rešenja. Samo malo još jedno pitanje. Znači, kaži. Ja sam korisnik kredita Pireus banke, kada mi je bilo obećano da nema potrebe da se pridružujem grupi koji su se žalili pa su dobili neke uslove i ostalo. E sad kad sam se obratila zaštitniku, ne zaštitniku nego za proizvode u Novom Sadu, on je rekao da je taj predmet zatvoren i da ne može uvid da se vidi, a do duše i saznala sam da su zaključani predmeti koji su tužili banku pa su dobili neke bolje uslove, ali svi su jednako oštećeni. Da li postoji mogućnost da javnost recimo ima uvid u te predmete ili je to bankarska tajna i zašta građana? Sad ću vam nešto reći. Dakle, ja već imam nekoliko žalbi građana koji su primljeni prema Narodnoj banci Srbije, vezani za pristup određenim informacijama koje se tiču, ako se ne varam, indeksacije kredita u švajcarskim francima. Generalno, dakle, ne znamo kojim konkretno stvarima govorite, čak nisam siguran i kom ste se to organu obraćali, ali generalno, vaše je pravo da se obratite bilo kom organu koji je vodio nekakav postupak i da tražite informacije koje vas zanimaju. On vas može odbiti samo tako što će vam navesti član zakona na koji se poziva i to obrazložiti. Ti termini zaključan, otključan i tako dalje nisu zakonski termini, namerno ironiziram. Dakle, vi tražite, a onaj ko misli da ne treba da vam da, mora da vam objasni zašto to ne može da da. I onda se možete žaliti povereniku, pa ćemo da cenimo vašu žalbu. A sve, ponovo vam kažem, čak i kad ne bi bili zadovoljni mojim odgovorom, i protiv poverenikovog rešenja građanin može podneti tužbu Upravnom sudu. Ali čekajte, vi su se žalili banci, ako sam ja dobro razumio. Ne, pazite, to je potpuno, nisam razumio banci, ja mislim da je gospođa spominjala i nekakav državni organ, spominjala i nekog zaštitnika ili već ne znam koga. Ako je državni organ, povjerenik može da interveniše. Ako je banka, po slobodnom pristupu ne može. Mogao bi intervenisati jedino da je u pitanju zaštita podataka o ličnosti. Ali to nije tema. Znači ništa, onda ako je banka, onda ništa. Ali Narodna banka Srbije svakako da.
Aha, znači, a ministarstva financija svakako da. A svaki drugi organ srpski vlasti koji je dolazio u kontekst s tim pitanjem svakako da. Stigli smo samo kraja večerašnjeg druženja, ali još jedno pitanje moram da vam postavim. Vrlo interesantna priča o tome ko sme da se snima, ko ne sme i kad sme da se snima i šta s tim snimkom pardon, može da se uradi. Koga smemo da snimamo? Mi uzmemo kameru i odemo da snimimo neku instituciju i oni kažu ne možete i bez dozvole da se snimate. Instituciju, naravno, možete snimati javne funkcionere, možete snimati. Kaže, javne funkcionere, nemate vi dozvolu nas da snimate. Mora direktor da da dozvolu da vi možete snimati. A šta, da snimate zgradu? Da. Koju ste vi kao poreski obveznici platili, jel? Mi, evo, kao u televiziji, idemo da snimimo. To su... Javno preduzeće neko treba nam... Dakle, postoje situacije kada snimanje, naravno, može biti zabranjeno, sprečeno, ne more biti opravdano objektivnim razlozima i tako dalje. Postoje situacije kad može biti zabranjeno snimanje aktivnosti određenih organa vlasti. Ali ja sam nedavno imao tu priču, ona je kulminirala u vezi sa sukobom građana i komunalne policije, vezanim za nešto što je građanima ličilo na maltretman određene građanke od strane policije. Sad potpuno je nebitno, neću ja da se upuštam ocenu da li je to maltretman ili ne, da li je policija prekoračila ovlašćenje ili ne, postoje organi nadležni za to. Ali da je pravo građana da slikaju policiju u akciji, to je potpuno nesporno. Naravno, svakog nosioca vlasti u vršenju funkcije, da ono što ne smeju da rade, to je da ometaju policiju u akciji. Dakle, jedno je kada vi kao novina televizije slikate mene kako u političkoj akciji nešto radim, druga je priča da ulazite u prostor koji je restriktivan, da me ometate u ispitivanju nekog i tako dalje. Tako je, postoje, dakle, nekakvi standardi. Ali svuda u demokratskom svetu se smatra da je snimanje organa vlasti u akciji, posebno ovi koji primenjuju silu, potpuno legitimna stvar. Posebno njihovih zgrada. To se zove demokratska kontrola javnosti. Posebno njihovih zgrada i tamo mesta gde žive. Ne vidim šta bi tu bio problem. Pa ni mi. Hvala vam što ste bili večeras naš gost. Dođite nam ponovo na kanal 9 i naravno želim vam puno uspeha u daljem vašem radu. Hvala i vama, dragi gledalci, što ste večeras bili uz nas. Naravno, ostanite uz program naše televizije, a mi se vidimo iduće sedmice. Laku noć.